Nedaleko poznat Vašar u Šidu održan je i ovog 15. u mesecu. Izuzetno toplo vreme nije sprečilo građane da kupe bar neku sitnicu. Veliki broj tezgi na kome se može kupiti odeća, obuća, kozmetika, sve potrepštine za kuću pa do poljoprivrednih mašina je ono što je autentično za šidski Vašar. Ovaj događaj održava se od pamtiveka, ali građani Šida kažu da ga pamte kada je bio i mnogo bolji. Mislim da imam mnogo manje mušterija, a i asortiman je nekako uobičajeno jednak. Nema, mislim, atrakcija ono kao što su na drugim vašarima. Mislim, baš mi žao, ja uvijek po inerciji dođem na svaki vašar, bez obzira da kupim nešto ili ne kupim, ali vidim da izbor nije tako baš najbolji. U cenama najviše. Uglavnom svi zloupotrebljavaju u besparice i svi misle da je jeftino, jeftino jeste, đavolsko varke. Mnogo jeftinije stvari ima u prodavnici nego na ovom vašar. Da vam kažem, iskreno baš slabo idem na vaše, ne bih mogla da vam dođu taj odgovor. Ne znam. Naravno da postoji to drastična razlika. Pogled prvo u izboru, ponudi robe, a ujedno i potražnji. Kako bih rekao, opala je kupovna moć. Druga stvar, došlo je do nekog prestrojavanja ili preusmeravanja. Nema više ni stočara, ni ratara. Sve je to nekako, da kažem, dezorganizovan, bolje tako da kažem. I mislim da to ide u jednu stagnaciju. Prosto naprosto zatečeni smo svi. Vidite da danas kad pogledate više ima šetača nego kupaca i prodavaca. Toliko je to. Pored građana Vašar svake godine posjeti veliki broj ljudi iz Hrvatske, pa se čak na tezgama mogu naći cene koje su izražene u kunama. Prodavača veliki broj, a kupci bez novca ili sa novcima iz redoznalosti pitaju za cene što svaki Vašar čini zanimljivijim.